sam osnivač Udruženja Zlatne ruke. Inače, vaša predsednica je Gordana, koja isto danas sa nama. Ja sam ranije dolazila na ovom sajmu, međutim, ovo danas što sam videla, zaista sam oduševljena. Oduševljena sam i sa onim što smo mi uspjele kao Udruženje Zlatne ruke Stare planine da priredimo, da donesemo te naše specijalitete, da ljudi vide šta mi sve možemo, šta znamo, i ja sam zadovoljna sa onim što smo uspjeli danas ovde da prezentujemo. Posebno sam zadovoljna što je predsednik opštine došao, jer mi i uz malu pomoć lokalne samouprave isto smo organizovano došli ovde i nadam se da to treba tradicionalno da bude. Jer zaista ako naše žene nešto pripreme, ako znaju, ako umeju, zašto to sve to da ne pokažemo? Jer svi naši proizvodi su upravo jedinstveni. Ono što smo mi doneli, evo već u 2 sata treba da nosimo naše proizvode za takmičenje. Koliko se sećam, prošle godine isto naš čovek je dobio prvu nagradu. Zašto onda da to sve ne pokažemo ljudima? Jer zaista smo i vešti, i spretni, i umemo, i za svaki pokor.